Naš veliki pesnik Matija Bećković rođen je 1939. godine u Senti. Objavio je veliki broj knjiga. Pesništvo Matije Bećkovića je geteovski rečeno pesništvo ličnosti. Izraziti karakter pisa u saglasju s njegovim darom. On ima isti značaj kod njegovih čitalaca, kao i neprekoračiva čulna energija njegovih reči, njegovo iskustvo, fantazija, njegovi ritmovi, melodije, glasovi. Bećkovićev duh je neumoran, svež, njegova ruka i dalje hitra, nepogrešiva, u stalnoj potrazi za rečima. I danas u njegovoj pesničkoj ličnosti vrtlože novi krugovi iskustva svedočići o pesnikovoj novoj mladosti. Objavio je veliki broj dela, između ostalog molitvu, i da pritom kažemo da se veliki broj njegovih dela dostižu nivo molitve. Priču o Svetom Savi, Hleba i jezika, Reče mi jedan čovjek, Međa Vuka Manitoga, Lele i Kuku, Ćeraćemo se još, Kad budem mlađi, Čiji si ti mali. Dobroveče, dragi gledaoci televizije Hram i emisije Portreti, duhovni portreti. Naš večerašnji gost je akademik Matija Bećković, pesnik koji je obeležio kraj druge polovine 20. veka i 21. vek. Jedan od naših najvećih pesnika se ljubazno odazvao da bude gost naše večerašnje emisije. Na samom početku Helderin je rekao da ono što traje tvore pesnici. S druge strane, i kod u poemi Hleba i jezika, u vašoj poemi, kažete da je kuća naša jezik i da je čovek stanar te kuće i da on govori i da se izražava jezikom i da je jezik u stvari da je čovek bez jezika ništa, ako mu oduzmeš jezik. Kad jezika nema, ni čoveka nema. Koru suva hleba i kost jezika, više od toga nema. Ko nema to dvoje, to je ništa čovjek i ništa nema i kad sve ima. To uverenje je i našega neukog sveta, a i onih najučenih. U našim brdima je jezik jedino što proizvode i jedino od čega žive, a na domaćoj reči se deca podižu, a to je opet jedino što se ne kupuje i ne uvozi. Tamo su izvori našega jezika koji još nisu kaptirani. I još se mogu naći ti mali zalivi jezika koji su živi i koji ne presušuju. Naši prostori obeležili ste ih jednom slojevitom, duhovenom poemom koja u sebi sadrži ironiju i, s druge strane, duboku poruku antinasilja. Ćeraćemo se još. To je jedna od naših krilatica, uzrečica, neki domaći perpetu mobile. Tako da sa tom rečom nisam imao nikakvih nesporazuma sa takozvanim običnim narodom. Ali kod ovih koji bi ipak to trebali bolje da razumeju je bilo. Tako da je i to vrlo zanimljivo da samo biografija te jedne jedine reči, jedne jedine sintagme ne može da se iscrpe.
Ja sam pokušao da, tako reći, sve što bi ona podrazumevala i značila, popišem. Međutim, što sam više išao dalje, to sam nailazio na beskraj i na bezdan jezika. Tako da vam se učini da eto ta jedna jedina reč može da pokrije ceo univerzum jezički. Univerzum jezički, ali i ljudski i egzistencijalni univerzum. Ćeraćemo se još, pa onda su nastali ćerići. Ćerići, jel da, ali imamo i ćerijagiće iz Ćeristana. Kao da je obuhvaćena na jedan pestički način Andrićeva misao da na ovim našim prostorima ništa drugo nije bilo nego da smo trpeli nasilje ili znali da ga damo. Ipak je u toj reči sadržana i jedna vrsta humora. Ja nikad nisam čuo da je neko izgovorio, a da se nije malo osmehnuo. Da. I bilo mi je žao što u vreme dok sam ja to pisao, nije bilo na ovom svetu onih od kojih sam ja to prvi put čuo. Tako da sam verovao da bi neka moja strina imala mnogo više primera i odvezala bi svoj jezik mnogo lakše nego kad sam, recimo, u institutu za jezik, za rečnik srpskog jezika, ko zna kada će to slovo doći na red. Ali se građa za neku reč, priprema ranije i od uvek, tako reći. Ali kad sam uzeo tu kutiju njihovu, to je bilo manje nego što bih, recimo, čuo da sam u svom selu pokrenuo to pitanje i upitao ljude da navedu neki primer ili da na tu intonaciju nastave da govore. Kaže, nećemo se mi ćerati zbog glavice gluka, nije nama do luka, nego neće da nas niko pravi ludim. Jeste. Tako, dakle, mislite da velika poezija je osposobljena velikim humorom. Taj humor govori istinu o čoveku, a s druge strane, objavljivali ste i pod nazivom doktora Janeze Paćuke observacije na onu društvenu stvarnost koja je bila još u vreme jednopartijskog sistema. Ja sam mnogo godina proveo pod takozvanom epitimijom. Nisam mogao da objavljam pod svojim imenom. Tako da kad vidite kad su objavljene moje knjige, to nisu godine kad su one napisane. To su godine kad su one mogle biti objavljene. A njihov razmak nije opet ono koliko sam ih ja pisao, nego je to podatak kad sam dobio dozvolu da mogu objaviti. To je bilo vreme kad se primenjivao takozvani princip razređenog vazduha. To znači da vas drže pod vodom, ali ipak kad vide da ćete ispustiti dušu, oni vas izvuku da udahnete. Odslužite neku kaznu za ne znam kakvu krivicu, a onda ajte opet da ga malo pustimo. Jedna od nauka za to vreme je bila u tome da ne čekate slobodu, nego da radite onda u vreme kad ne možete da objavljujete. Jer oni koji su čekali slobodu pa tek onda da počnu, onda su praktično propustili ono jedino vreme kad su mogli nešto da urade. Sloboda nikad nije došla, a kad je došla, oni nisu bili oni koji su bili kad je uzeta. Tako da oni koji su neprestano radili
onda su mogli nešto da ponude onog trenutka kad se neko svetlo pojavi i kad vam se obrate, jel imate nešto, vi onda imate da ponudite. E sad, baveći se pre svega jezikom, to smo već više puta čuli, naš jezik je, kad već govorimo u ovoj televiziji Hram, mi smo i svoje ime i svoj jezik dobili od svoje crkve. I oni koji su bili pozvani od mene kažu da se jezik koji mi je pisao Sveti Sava malo razlikuje od našeg savremenog jezika. I on ima tu svoju, da kažemo, vekovnu istoriju. A pesnice su njegovi sinovi, organi, oružje jezika, kojim se jezik služio da kaže ono što je hteo. Tako da, prosto, ako omogućite jeziku da, što kaže, iznese svoju istinu, onda ste vi kao pesnik najviše učinili. Ako mu niste podvaljivali sa nekim svojim mislima, koje je on, razume se, odbacivao, nego ako ste ga pustili i niste krivotvorili ono što on hoće da kaže, onda ste najviše učinili i za jezik i za poeziju. Česlav Miloš u Zarobljenom umu kaže da je nemoguće determinisati jezik i da pesnička reč dolazi često u sukobu sa institucijama. Možda sam ne... Jezik je Bog. Da. I Bog je jezik. U početku beše... Nemamo logos... kraću definiciju. I nema veće tajne. I kao što su to već drugi rekli, razlike među jezicima nisu u slovima i zvucima, nego u pogledima na svet. I svaki jezik opisuje krug oko svoga naroda. I svaki narod je opet pozvan da na svom jeziku ispriča ono što vidi sa one tačke na zemlji koju mu je Bog darovao. Tako da, eto i to je jedna aksioma, da ni jedan pesnik nije pisao ni na jednom drugom osim na svom maternjem jeziku. Da. I nije čudo da se opet maternji jezik povezuje sa majčinim mlekom. I nije opet objašnjeno, recimo, Noam Chomsky, koji se sada proslavio kao veliki nezavisni intelektualac, on je bio i veoma slavan, važan lingvist. Jedna od tih njegovih ideja je da ove dosadašnje teorije da dete nauči da govori tako idući pored majke i držeći je za suknju po kuhinji, da po njegovom mišljenju to nije objašnjenje, nego da čovek, to jest dete, nauči mnogo više nego što je ikada čulo u toj kuhinji i od svoje majke. Da odnekud se u njemu rodi i nađe ceo taj složeni sistem jezički koji ne može nadoknaditi ako ga u tim godinama, prvim i ranim, ne usvoji. Verujete da na misao Momčila Stasijevića kaže da ono što bi cvetom da bude univerzalnom, korenom mora da bude duboko u nacionalnom. Berđajev je govorio takođe da su upravo veliki pisci, kao što je Dostojevski ili kao što je Gete, upravo veliki zato što su veliki Rusi i veliki Nemci.
Da li podrazumevate da pesnik mora da bude i stvaralac, da mora da bude duboko ukorenjen u nacionalnom? Pomenuli ste Nastasijevića i on je rekao jednu možda najbolju definiciju za koju ja znam, a on je kazao: na koji zvuk drhtiš, te si majke sin. I razume se da to lokalno i univerzalno, to je stalna priča koja ne prestaje. Tako da Njegoš kaže: ja sam rođen za granicom prosveštenog svijeta. Međutim, tu gde je on rođen i ta granica nije ništa dalja od neba i od Boga nego bilo koji veliki kulturni centar. Od te tačke smo svi podjednako udaljeni i podjednako blizu. To je ta pravda koju je uvelo nebo. Da. S druge strane, tvorac te misli više vrijedi na vjerovanje Sekule Gajova, no vjerovanje Ređe Joksimova. Nevjernici Boga ljepše zamišljaju. Jeste. Antinomičnim jezikom, kao apofatičkom i katafatičkom teologijom, lako se krećete u razbijanju nekih institucionalnih i ponekad mnogo puta u uvreženih predstava naših o duhovnosti, sakralnosti i uzdižete na jedan viši nivo, da tako da kažemo, percepcije bića. Pa i naša teologija je u jeziku. I kažu da biste mogli da narode i njihovu veru ocenjujete i po tome koliko imaju u rečniku pojmova vezanih za Boga. E sad, i našim ateistima se često desi da kažu: Boga mi ne verujem. I kad vidite, recimo, veliki ruski jezik, njima se čovek zove hrišćanin. I sad možete misliti, jedan od bojeva koji je vodio totalitarizam je boj sa jezikom, da se rečima daju ona značenja koju oni žele. Tako da su pokušavali da nekako potkinu to korenje i da nekako liše i same reči njihove istorije. Kako bi svi ljudi, kada se nešto kaže, isto mislili. Jer sam jezik je takav da ga ne možete podjarmiti. Tako da u to vreme sam slušao, recimo za Albaniju, sam slušao da je bilo zabranjeno davati imena svojih predaka, deci, zato što ga to ime povezuje sa prošlošću i istorijom, sećanjem i pamćenjem koje je valjalo ukinuti i početi sve iz početka. A to imate malo više svuda i ako vidite, recimo, nove gradove koji su dizani prvi put u istoriji bez crkava, a i prvi put su ulice imenovane prva A, druga E, da ne bi nosila ime nekoga čoveka koji bi mogao one koji tu idu ili gledaju ili žive povezivao sa vremenima koja su hteli da otpišu. Nije čudo da su se Stalin, recimo, i ovi bavili lingvistikom, lingvističkim
raspravama. U stvari, oni su, tako reći, sve druge bitke lako dobili, a ovu su izgubili. Ludvig Wittgenstein kaže da su granice našeg jezika granice našeg sveta. Opet se vraćamo na, da, na jezik. Ali, s druge strane, nešto što me, što me zanima, u vašoj najnovijoj poemi, kad budem ponovo mlad, vi vitalno odgovarate sa jednim otklonom i jednim, jednom distancom o novom CV-u, imaću novi CV, imaću na ove, neću više biti ovakav, ne iskorišćavaću vreme na jedan bolji način. Govorite o modernom čoveku, sekularizovanom čoveku, čoveku koji je zahvaćen globalnim procesom. To je nastavak te bitke sa jezikom. To je neka bitka i protiv Božje promisli. Svaki narod je stvoren iz nekog razloga. Znači, i svaki jezik takođe. Tako da u naše vreme ta unifikacija i uvođenje jednog jedinog jezika, koji je naterao sve druge jezike da se brane, a i taj jedan jedini koji je krenuo da osvaja svet nije jezik. To je nekoliko znakova, nekoliko simbola, nekoliko grimasa. To je nekako podignuta buna protiv ljudskog govora sa tom celom pričom da su priče ispričane i kompromitovane i da nema šta više da se priča i da se možemo sporazumevati sa dva, tri znaka. Tako je čitav jedan svet počeo da se sporazumeva i u tom smislu, na tom kvazi jeziku, nekom, da kažemo, idiomu, počeo da zaboravlja i sopstveni jezik i njegove korene. Ali meni se čini da se može desiti sa jezikom ono što se dogodilo sa ovim poplavama kada su se sada pojavili ovi mali, beznačajni, zaboravljeni potoci. Znači, one potoke i potočišta koja su već bila zaboravljena, gde je presušeni davno i oplakani, a s nekim uverenjem da se oni više nikada neće pojaviti ni vratiti, onda su ljudi počeli da zidaju kuće u koritima tih reka, bezimenih i malih, a onda su se oni odjednom pojavili i to sve odneli i sve to što je tu sagrađeno srušili i svi su se začudili otkud oni. Ali dok je zemlja dobila taj oblik koji je dobila, to je trajalo milione godina. I dok se to uspostavio, taj poredak, on nije bio slučajan. Tako tuda gde je taj potok krenuo, to je njegov put dat jednom zauvek. Tako mislim, mi, da kažem i to, često mislimo da reka ili jezero ima tu moć da će ona pojesti, sažvakati, progutati šporete, šifonjere, sulundare i da joj ne može niko ništa, da će ona iz tog svega, ispod tih deponija, poteći bistra i čista. A tako nekako, verujemo i jezik, da on ima tu moć, da će sve ovo što se sa obala u njega baca sa strane, on opet nekako savladati i ostati zdrav, prirodan i onaj jedan jedini. Međutim, tu se sigurno čovek u mnogome prevario. Vidite da se govori o tim klimatskim promenama kao najvećim problemu
današnjeg sveta. A ne bi bilo daleko da se tako počne govoriti i o jeziku. I da se na taj način isto tako uoči da je to neki veliki problem za ljudsko mišljenje, za ljudski život, za ustrojstvo sveta i konstituciju čoveka i njegovog bića, da to kaptiranje tih izvora i svođenje ljudskog govora, osiromašenje, vraćanje na neku praistoriju, kad je, što kaže, moglo da se izbroji koliko je čovek reči upotrebljavao, tako da je to jedna satira, u stvari, to što ste spomenuli, da. Na dokle je jedan jezik na kome su stvorena tako važna, velika i besmrtna tela, ovenčana najvećim priznanjima, da se odjednom tako izjelovi i da se svede na tu bedu od jezika. I sad vi vidite kako svaki čas se negde proglasi neki jezik. E sad, umesto neko da, kad ga je već proglasio, nešto na tom jeziku stvori, on na njemu ništa ne stvara, nego uzima neke davno napisane knjige, pa kobajagi prevodi na taj novi i nepostojeći. To je sve jedan boj sa jezikom u kome pesnici igraju ulogu sveštenika u toj crkvi i to nije jezik kojim govore pesnici. Taj engleski, recimo, koji služi za komunikaciju danas po celome svetu, to nije jezik engleskih ili pesnika koji govore engleski ili sa jezičkog, engleskog govornog područja. Oni čuvaju te izvore i u poeziji se on održava u svojoj čistoti i imamo među pesnicima da su pesnici oni koji su tu nit sačuvali. Znači, ja se uvek sećam neke rečenice koje je engleski pesnik odmah napisao o pesniku Josifu Brodskom. Josif Brodski je bio, kao što su obično Jevreji, poliglota. Bio je ovde u Beogradu, nije, tako reći, bilo ni jednoga iole značajnijeg srpskog pesnika koga on nije znao. Da. A onda znao je sve ove slovenske jezike. Razumeo je i srpski, i poljski, i ove ostale. A onda je već ovenčan i Nobelovom nagradom kao, tako reći, dečak. I počeo je da piše i na engleskom. Poeziju inače pisao na ruskom. A Odn, koga sam spomenuo na početkove rečenice, kaže ne znam kakav je pesnik Brodski. Kaže, ja ne znam ruski. A on ne zna dobro engleski. Da. E sad, da, to što Odn primećuje da on ne zna u engleskom, to je poezija. I to je ono što je rekao opet američki pesnik Frost, da je poezija ono što nestane u prevodu. A da sve ono što može da se prevodi, to je proza. Da. A to je i Nastasijević, ovo što ste vi malo pre spomenuli, u tom tekstu govorio otprilike da meni uvek liče te prevodi, meni lično, to je moja slika na one jelke koje se
pred Božić pojave po gradu, lišene svoga korenja, oni su kobajagi neko korenje i zamotali u neku vreću i stalno pričaju kako to su vodili računa da to može negde da se presadi, ali nikad nisam video da se neki primio i da se to sve nije sušilo i da to nije sve završavalo na deponiji. Čim je on lišen svoga korenja i svoga rodnoga mesta. Jezik je svedok i naših usamljenosti. Jednom ste rekli u jednom intervju ili možda pesmi, ne seća se dobro, ne nalazim se na Facebooku, nađi me na Twitteru. Yes. Da li će reka života i živog jezika odneti nešto što se prosto, što je zaživjelo uopšte u našoj komunikaciji, ja u našoj samotnoj civilizaciji. Mislim da je to sve privremeno. Ja mislim da to čak ako bismo sad uzeli ovu Sveto pismo, da bismo našli sve to već na neki način predviđeno, prorečeno da će to biti i sa jezikom i sa tim novotarijama. I da će to biti iskušenja jezika na njegovom putu. Ne verujem da je tu moglo da im promakne, kad nije ništa drugo. Znači, knjiga je bila na početku, bit će na kraju. Eko i onaj njegov sagovornik su isprisali celu istoriju knjige od početka. I tu je navedeno bezbroj tih značajnih primera i formulacija. Pominjao sam tu, koja mi se svidela, da kažu kako je knjiga idealan izum, kao što čekić, kao klešta, kao makaze, da može biti menjena forma, vrsta papira, vrsta slova, korica, ovog i onog, ali knjiga ostaje knjiga. Kao što čekić može da ima dršku ovakvu ili onakvu, od onog ili ovog drveta, od ne znam kakvog sve čelika, ali on je to. I kad je nešto tako jednom zauvek dato, ono zauvek i ostaje. A ovo su, vidite, sa kratkim karijerama, ceo ovaj internet, on vas neprestano, ma koliko da se trudite i bili upućeni, on vas neprestano ponižava. On uvek više zna od vas. I da bi se oni prodavali te sprave, oni moraju svaki čas da otpisuju po jedan izum kao neupotrebljiv. Tako da mi idemo za njima. Razume se da je to i veliki događaj u ljudskoj civilizaciji. Ali vidite kako je to nekako ljudima prirodno kao da je od uvek bilo. Ljudi koji su dobili mobilni telefon u 60. godini i drže ga kao da su ga od uvek imali, ne čude se što mogu da razgovaraju sa nekim na drugom kraju sveta, a do juče je to ličilo na neku fantastiku. Kad je Tesla govorio, recimo, da će moći dva čoveka da razgovaraju na dva kraja sveta, to smatralo se više literaturom i maštom nego stvarnošću. A ispostavilo se da može da se napravi sve što čovek može da zamisli. A problem je što nema toliko mašte koliko ima moći da to ostvari. E sad, niti se tome kome čudi, to je unapredilo komunikaciju, smanjilo svet.
ali imate u evanđeljima već to da se govori kako će ležati pokojnici na nekom mestu, a da će moći da ih vidi čitav svet. Da. Takve rečenice postoje, a šta bi one mogle da znače nego ovo što sada smo svedoci. U Čakorskoj 2A sam slušao Borislava Pekića kada govori o vama i o društvu. Prosto kaže, ja sam postao skriboman zbog toga što je Matija Bećković bio izvanredan retoričar. I onda sam ja, kaže, eto, jednostavno tražio u pisanim romanima, tražio sam, kaže, neki svoj iskaz. Pomenuli smo ono kad je Gojak propirio vatru. Ništa ovde nije dolazilo do špijuna. Šta da špijaju i jade, šta su žene i brstile i koje koga leleka. I streo me jedan špijun pa me pitao, gdje ćeš? Pa iđem tamo gde sam poša, pa gde si poša, idem. Eto, u vrg vrca repa. E, kaže, idem da te kažem u Kolašinu. A onda posle toga, kaže, kad su veliki žbiri viđeli da su veliki plijen uhvatili, pa kaže, bili ga što čuči i što beči, a nije mu bilo do uboja, pa da i glavu svoju izgubio, nego ga živ sam izio, zato što nema na muke one šta priznat, od svih tanije okršnjega svijeta. Dakle, kako je to, mislim, oko duhovito, jel da, rečeno, ali to su govori uz ognjišta. Ja sam pomenuo bio i one zimske priče, ne pričaj mi zimsku priču, ne bajaj mi, kaže Šekspir na jedno mesto. Ona je bila da se preživi, da se podgreje nada. Jezik je sredstvo u kome podgrevamo veru, nadu i ljubav, veru u Boga. Kod nas se govori da je to dijalekt vezan za neki mali svet i da to niko ne razume izvan tog sveta. Međutim, imate taj podatak da u srpskoj književnosti baš te knjige pisane na dijalektima pojedinih krajeva su postale svetinja celog srpskog naroda. Znate, kad je Bora Stanković pisao o Vranju, to nije ostalo u Vranju. To je ceo srpski jezik uzeo i podigao na tron. Kad je Stjepan Mitrov Ljubiša pisao o Primorju, Boki, to je isto tako. To nije ostalo u Boki, Primorju, nego je opet ulazilo u taj panteon. Kada je Kočić pisao o svom zmijanju i Grmeću, to je opet tako postalo. Kad je Sremac počeo da piše o to. Zato što se opet na tim dijalektima ono što oni govore formulisalo na najbolji način na koji je moguće nešto reći. Sam Njegoš je isto tako dijalekt katunske nahije. Ali katunska nahija nije poligon sa kojim bi poleteo takav jedan meteor, nego je obasio ceo sunčani krug našeg jezika. I srpski jezik se potvrdio prvo, kako se kazalo, prevodom Svetoga pisma. Kaže se da jedan jezik postaje jezikom kada se na njega prevede Sveto pismo. Da. A sad uzmite Vuka Karadžića ili Đuru Danišića, jeli, kako su oni... A i to i ranije je, razume se, nije prvi put na srpskom jeziku ta knjiga prevedena i čitana, a imala je za svaki od tih pojmova svoj pojam. I mnoge od tih knjiga, ja se sećam,
kako sam, čitajući knjigu o Jovu, mislio kako je to na srpskom jeziku i napisano. Nije prevedeno. Do te mere je ona upečatljiva, živa, izvorna, bez ostatka. I ne smeta da još jednom kažemo da je to naša najsačuvanija riznica i biblioteka i arhiv. I što imamo u jeziku, nemamo nigde drugo, a da se onda rađaju pesnici, on ih rađa, koji onda u toj riznici činodejstvuju. Da, sa prevodom Svetog pisma, uglavnom u svim narodima, ipak od nas je ovaj standardizovan jezik. Da. Sa Daničićem i sa Vukom je počela standardizacija jezika i poetski prevod Đure Daničića je, pored Kasidorovog, jedan od neprevaziđenih. Takođe je isto sa James Bible, ova Biblija kralja Jamesa, 1610. godine u vreme Šekspira, ona je takođe standardizovala engleski jezik. Luterova, opet nemački jezik. Vi u jeziku vaših imate pomalo hermetičan jezik, razumljiv jezik, hermetičan, koji obogaćuje. Mislim da svaki pesnik obogaćuje naš svet, otkriva svetove, otkriva ono što se nalazi pored nas, a pored čega mi prolazimo mirno, neprimećujući. Da se podsetimo antičkih filosofa, čuđenje je bilo u stvari negde u samim počecima Cafe i antičke poezije, antičke tragedije, a i kasnije filosofije. To je neiscrpno, tako da ima posla za sve pesnike i niko neće iscrpsti tu ustavu. Neko ovo, neko ono, ali važno je da je to moderno i novo, da stvar nije već viđena i da ne liči na periku koja nema svoj koren. I kovanice uopšte jezičke, ako su prirodne i ako imaju koren u jeziku, one mogu biti i neiscrpne i uvek su uspele. A koje su tako nastavljene na papiru, one na papiru i umiru. Tako da oni neimari jezika, da tako kažem, koji su iz same prirode jedne reči izvodili nove, oni su i ostali u toj crkvi. A ovo drugo je otpadalo kao neki neprirodni dodatak. Kao nešto nastajalo na papiru ili mehanikom pisanja ili inercijom govora. Tako da ima mnogo te prašine. Međutim, kroz sve to, kad se pojavi neka živa žila, kucavica, ona i to stavlja u stranu i odmah osetite, znate, ono što kažu da nema savršenijeg instrumenta od ljudskog glasa. I imate ove pesnike koji govore da ih ne zanimaju čitaoci i da pišu za sebe. A opet bi poezija trebala bude komunikacije i trebala bi, u stvari, sva velika poezija morala bi da ima malo više spratova, tako da taj jedan sprat da bude ipak opšti,
i da svako tu nešto može da nađe. A sad oni najprobraniji čitaoci, oni su već sposobni da uđu i u veće tajne i odgonetnu krupnije zagonetke. Međutim, ako je pesma iscrpena i do kraja istumačena, ona nije živa. Ako ne ostaje zauvek tajna. Da. I razlika između proze i poezije možda bi bila u tome što vi jednu pesmu ili jednu strofu ste čitali bezbroj puta, ali čitate ponovo i nikad niste do kraja dokučili njenu tajnu. Da. Ako biste je rastajnili, ako bi se ona tu pred vama raspala, ona već nije večna i nije ispunila taj uslov da se učini sve da se neka stvar razjasni. Ali ako je ne razjasnite, zaista do kraja vi ste i uništili. To je ono što pesnik Momčilo Stasijević kaže, žal te za odbeglom tajnom jednog trenutka. Ona pesma umire pod nožem vivisekcije, da. Analitike govora i, i možete drugih da učinite elemenata. Sve, možete sve da učinite da je rastanje. Da ne smete da, da je poštedite, ali nekog objašnjenja, ako ga imate. Ali tajna ostaje tajna. Vi kad Laza Kostić kaže neumorna pleti sam ko što pletivo plete štanko među javom i med snom, što se ne daš meni živu razaznati u pletivu među javom i med snom. Da. To smo proštili milion puta. I svakome se čini, pa dobro, mogu sam ja to napisati, tu nije sad neki poduhvat nad poduhvatima, ali je uhvaćena, uhvaćena je neka tajna. Pomenuli ste Brodskog, kada sam bili smo, ne znam, u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, ono je imalo onako ovalni oblik. Josip Brodski je govorio o nekim čudnim narečim koje meni ličilo na svešteno služenje. Yes. Podsećalo me je na jektenije, yes. Na usrdne, na srdačne molitve pravoslavne crkve. On je izabrao taj model. Yes. Obraćanja. Yes. Taj model je bio nekako jasan, bez obzira što je on govorio na ruskom jeziku, bio je jasan i onda se nago Milovanu Danuliću i rekao je što ovde, tu su bili slušalci, kaže, Gospod drži duše pravednika u ruci gospodnjoj, ono što je iz knjige Premudrosti Solomonove, treće glave, prvog stiha, pa je i naslikana kod nas u Manasiji, na samom portalnom onom mozaiku. Mislite da svaki sveštenik ima da ima svoju misiju, evanđeljsku misiju, misiju svedočanstva, to što jeste čovek i kakav bi čovek trebao da bude. S druge strane, da pomenemo i Branka Miljkovića, Ubi me prejaka reč. Pesnik nosi svetinju reči koja isceljuje, koja doprinosi, koja nas oživljuje, koja nam daje jedan prizor, koji nam daje nadu. Nigde se ne peva toliko kao u crkvi. Obično se misli da je crkva sad neka misterija gde se ko zna šta i kako govori. Ali ne postoje, tako reći, više stariji ljudi da pevaju sem u crkvi. I sad, niti sam negde video toliko radosnih staraca koliko u Svetoj Gori. A sećam se, patrijarh Pavle,
kad mu onih nekoliko rečenica koje on ponavljao do sada, on počne da peva. E sad, kad pomislite da sad neki čovek u ozbiljnim godinama, koga biste sreli negde na putu ili kod kuće, kad bi počeo da peva, to bi vas čudilo. A u crkvi je to tako nešto prirodno i jedino, radosno i veliko. A to je sve poezija, to je sve služba pesmištvu i toj jednoj jedinoj pesmi, gde je svaka reč na svome mestu i tako ljudskim glasom već kanonizovana. Tako da to su one čuvene anegdote među našim vladikama i patrijarhom koji je pratio da to mora biti tačno i da to celo zakonodavstvo i sva ta metrika ne smeju da se promene ili iznevere. Pa sad, da im sada ne spominjem imena, ali jedan od vladika je rekao, pošto je pevao nešto mimo onog što se tu pevalo i remetio, rekao je patrijarhu Pavlu, pa i ptice pevaju različito. A on je rekao, da, ali u šumi. Da, u šumi, da. Pa to znači da poezija religiozna mora da ima svoj urbanitet. Ne može biti, da. Ne može biti bezbožne poezije. Da. To je, što kaže, zakon poezije. Prema tome, čim je neko bezbožnik, on je završio sa pesništvom. Gospodine Bećkoviću, kaže se da su Dantea slušali i izgovarali njegove stihove lučki radnici. Vaše pesme i pre svega Krilatica, Kosovo je najskuplja srpska reč, je ušla u narod, hram gradi nas, a ne mi hram, postalo je nešto što je jednostavno nešto što je deo naroda. Prosto, pesnička misija po vama je u tome da pesnička reč zaživi u narodu. Usne čitalaca su najvažnije korice knjige koju pesnik piše. I mi smo dobili taj epitet davno da smo pesnički narod. I retko da u sudbini nekoga naroda, to su najređi slučajevi, pesnici igraju takvu ulogu kakvu igraju u sudbini srpskog naroda. Možda je u našoj poeziji zaista naša dublja i prava istorija od one koju su pisali istoričari. Uzmite samo naše narodne pesme, one su već sada dobile tu odgonetku ko ih je pisao. I znamo te autore. Ništa manje nego što Grci znaju za Homera. I ja bih voleo da se jednom pojavi jedna pesnička edicija u kojoj bi bila Filip Višnjić, Tešan, Podrugović, Starac Milija, Slijepa, Stefanija, pa onda one pesme za koje se zna da ih je ona napisala,
ne samo guslala i govorila, a tu je opet naš jezik dostigao svoju pravu meru i najveću snagu. Tu je svaka reč došla na svoje mesto i te opet pesme su bile usmene, a imale sreću da ih zapiše niko drugi do Vuk Karadžić. I od tih svih verzija uvek je on izabrao najbolju i sve su one zapisane onako kako ja mislim da je zapisano Sveto pismo. Mihis vas je uzdigo u sam panteon pesnika, pored Njegoša, Desanke Maksimović i drugih pesnika. Dragi gledalci, bio ovo razgovor sa akademikom Matijom Bećkovićem, na koji se on ljubazno odazvao i bio sa nama ove večeri. Hvala vam na pažnji, srećni praznici, srećna stradalna, strasna sedmica i predstojeći praznici. Hvala vam na pažnji. Hvala vam, gospodine Bećković. Hvala vam.